Dobrodošli na kanal Danijelina kuhinja i u moje malo carstvo. Na samom početku ovog videa pustit ću vam jedan mali minijaturni delić fantastične atmosfere koju su mi pripremili moji pratioci i častili su me jednim izlaskom u jedan mnogo lep restoran, nećemo ga imenovati, nećemo ništa da reklamiramo, a vrlo brzo nakon toga, već nakon možda nekog minuta, prelazimo na pripremu današnjeg fantastičnog, super brzog i ekstra ukusnog recepta. Ostanite sa mnom i uživajte do kraja videa. I kao što rekoh, super brzi, ekstra fantastični i nada sve jako ukusan ručak. Treba će nam, kao što vidite, ćufte, koje ćemo pržiti na nešto nižoj temperaturi da nam ne bi zagorele. One će se, dok se one prže, mi spremimo sa strane sve što nam treba. Ovdje vidite miks začina i ima nešto malo meda u tim začinima. I kad se ćufte već onako na pola isprže, možemo da uključimo i samu ringlu sa vodom da bi imali vodu za testeninu. Kad su ćufte ispržene, onda ćemo lepo da ih izvadimo. U posudu u kojoj smo pržili ćufte ćemo istresemo pavlaku za kuvanje, nešto malo sira, miks začina i sve ćemo to dobro da ukrčkamo. Već je voda provrila kao što vidite, stavili smo testeninu da se kuva i ovaj, nazovite ga sos, je već skoro gotov. U njega ćemo vratiti ove naše ćufte i pustit ćemo da se prožme taj sos u njih, sklonit ćemo sa ringle i kad je testenina gotova, samo uzmite i prespite testeninu u sam sos i u ćufte. Dobro promješajte i dobili ste fantastičan obrok, zaista neverovatno brz, jako ukusan.